Evo Gallio de aquí, ya apetiden van, drugi dio idem u DM sa svojim tatom i mamom. Bio sam doma, morao sam si neke popapati, puno sam papao, da, tata mi je pripremio robit, hranicu. I tako, jel tako sine? Sad idem sa tatom i mamom u DM, onda idem kod bake da tata uzme baterije za tipkovnicu i miš. I onda se vraćamo doma. I onda ću opet mamu malo zezati, malo ću joj plakati, pa ću se malo smijati, pa ću napraviti piš pauzu, pa ću malo kenjati i tako. Onda im neću dati mira da spavaju, da se gledaju TV, nego ću im plakati. I tako. Dobro, Tato bi to ću normalno opet, bilo. onda ću tato gnjaviti da me nosi, ha, a Bože moj, ja sam beba. Jel' tako, sine? Ha? Reci. Da vidim, kako mama veće cipele. Gotovo. Da. Vidite me. Ajmo. Smile. E, sad ti bome neću oblačiti skafander, nek ćeš ići u ovo. Tako je. A, Bože moj, šta je sad? O, jaknica. Da, jaknica. Jaknica. Da. Ideš u jaknicu. Da. A mama me tak prevrće, hoću gledat tatu. Da, mama me prevrće, mi mora obući. Da. Tako. Ajde, ne. Da, evo mama me zakopčava. Evo. Tako, gotovo. Ajde, plaći sad. Ajde, plaćimo. Znaš kako ona kaže? Evo, tamo stavim na drugu stranu. Dobro. Da vidimo što mama gleda na mobitel. Ništa gore. 4:20, sad ćemo opet u mrakiću. Nećemo, pobit ćemo brzi. Tako, eto ga ljudeki, vidimo se vani. Pozdrav. Vidiš, mama tipka na mobitel. A ja se igram, da vidim kaj ja radim. Gledam svoje rukice. Eto nas, dragi naši. Mi dalje idemo sad još odradit kaj moramo. A to su da idemo u DM. Moramo da mališ kupit maramice i molim lijepo. Sad u glavi lijepo saberi sve kaj trebamo u DM. Dobro, još što trebamo? Još jedne imamo. Jedino pelene, možda još jedne. Da nas ne bi iznenadilo. Dobro. Onda ćemo u drugom naletu uzeti one opet jumbo pak i gotovo. No sad ne znamo gdje staje jumbo pak, mora li biti polica. Dobro, to možemo preko interneta naručiti. Znači jedno pakiranje trojke. Baby love kremu. I kafanu.
paket, no, mislim, kak ima već pakirano, ne znam. Ako ima kakva akcija, dobro bi bilo. Pa dobro, pogledat ćemo iz čemu da je. Da. Dobro, pogledat ćemo. To je to. E, jajca moram uzeti. Pa ima što mi neće. Joj, daj. Pa ti sretno. No dobro, gdje mu nema, nego u Konzumu ili negdje moram biti. Da. A kako se ti si sjetio naručiti to dobro? Nisam, ne. Čak. Mogao bi pogledati, već. Pa dobro, ako imamo 4 paketa, tim bolje. Tim bolje. Jojca. Pa imaš kod mene. Daj. Ne mislim da tada ko za jest. Dobro, vidi. Mogu i tako poslužiti. Jo, kaj služiš? A kam ti juriš, čovjek? Sorry. Ti ono, nitro, bok, kaj. Ajdem da idem juriš. Idemo da Karlovac. Tako, eto ljudi ti... Pa što i ti zezavu se malo. Eto ljudi ti... Vidjet ćete sve, što smo danas sve ukupno radili, malo smo plan izmijenili, ali ovo. Ali ovo će što sam rekla, ha. Koje? Ovo jedna mi nekako treba, a ne znam kako. Koga, šta? Snimiti što je današnji dan. Dobro, snimit ćemo mi reći. Ali kako se vozi? Ali nekako put. Mali dio kamere, iza kamere. Kada ću da sve vjerati, će biti miran, dobro. I tako. Ma mali seljor. Samo kažem ti, kim trebaš nježno, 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 nježno. I onda ti moj srne, slikom njega prestrašiš i onda on je strah. Onda vam jedan u strahu, a toga nema, mislim. On kad je sa mnom u krevetu, ja pustim da radite god kući. Ide mi sa rukom u oči, ja zatvorim oči, štipam, a bože moj, a djete, sve, sad je vreme, ja isprobavam. Znači. Tako da... Ali nikako mu neće da sve, jer sam mu je... A kad bude spavan, da ćeš mu obrediti. Vlato. Ako sme to budemo ga rastaviti. Pa mislim ne znam, kad nije za upotrebu ne znam šta. Rastavit ćemo šarafe polijepit sa celom tepom toga ti ne izgubi, a onda poklonit nekom. I kak su ovi šutili da je neispravan. A moga nije tad bilo, tad je još bilo dobro, ali ne znam kak je onda ovoga da se tako raširilo jako. Pa gledaj, ne znam. Ja sam se čak razmišljao. Ha, kolika bi to uspješnica bila. Da je te sve šarafe počupat i sad se drvo fit slijepilom polijepit ponovno. I onda to pustit jedno mjesec dana da se to dobro stegne i probat. Da li bi to, kažem, na meni šaraf kao šta? Ono, ne znam. Kad se u pitanju rupe, rupe su se raširili. E pa... I to ti onda niši. To je lijepo napuniti drvopiksom i ovo ova, kak se zove? Uvalit. Užiš, tako da on... Ne znam što se zove. Kako ćeš onda da budeš morao baš nicat? Ne. Znači na podnici one mati, one
oni utori kad se odvajaju, njihovo je utok i čeka da se to dobro stegne. I onda samo sa vanjske strane šarafom unutra da šarafiš. Pa dobro. Kužiš? Znam, da. Nisam mislio lijepit drvo. Nego one... utore za šarap. Jer ona je utora čarapa. Moraš pa ti... da ne podlijepiš obladicu. Pa neću ja. Čekaj što se skida, što se može mičati. Ne, neću ja niš krepi. Nego utor za šarapa. On ispada vam. Jer utor, on ti ostane na šarapu. I onda se on nekako na... Ako ti s onim vratima cukaš, tako ti podnica ode lijevo. I imaš između podnica i korekture Kinderbeta, imaš toliko problem. I naravno da podnica zvukne do ovo. Če treba nekako nekako koruku pošta. Pošta. Zaprimili pakeđe, ajte li? Saznam šta ih pošte, nije ništa dobro, to je ovaj, onaj diskomotač. Disko onaj kuglo kaj sam naručio. On ide preko papera. Dobro, dok ja. Ali, nisam dobro liječio, kad prestanemo snimiti. I ona disko kugla dolazi, onaj aparat onaj nije. Znam. Kaj ste sad? Ne, pisala je za vas, ne zaprimili. Da. Ja mislim da bi tebe provjerio da si doma, da ti dostavlja. Ne, on je tek sad zaprimio pošto. Da. Pošto je tek sad zaprimio. A oni sad kombi, oni sad ne idu. Kombi su sad gotovi. A da, onda će sutra valjda ili kad? Sutra. Da. Ali vjerojatno će te nazvat čovjek. Ma, nazvat će me, ali kombi su na terenu, nema ni jednog kombija. Da, dobro. Oni vode ovo od danas, ali to je jedno da je, da su poslali. Ali dobro, to imat će mi još videa i dobro. Da. Eto ljudi, malo smo se bili uplašili jer nisu znali o čemu se radi, a ja sam već za to i zaboravio, da vam budem iskren. Tako da, eto, što smo mi uopće pričali, o čemu? Ne znam. Da, tako da kažem, to je tako sve. Sveti je to, brigo moja, pređi mi drugo. To je to. Kaj se rekla, moramo kupiti, aha, pelene i... Malamice i kremu. Dobro, draga. Joj, na njih, sve neće biti puno gužno, da je... Ja da mislim. A da, ono... To ti je život. Ja bolje. Ti se ovo razlikuje. No ne, da, neću prema da vidim. To moram nešto mame po te baterije otići. Idemo do mi. Da, baterijeću stisnemo. Hvala. I
Ajde Goga, hoćeš nitro, evo ti nitro. Ajmo, hvati me. Da te vidim u kameri, ajmo. Nitro, brale. Ne, nije. Nitro. Da. Ajmo. Odaj, troši naftu. Sutra poskupljenje goriva. Da, da. Šta? Tak smo danas u kao planu snimali. A tupli 40 minuta. Da, da. Tukli mi 40 Joj. Evo moja supruga kasni za mnom. Ne. Pa ne vidim to kamere. Da. Ono misle da djeci znaš da pogleda polje pesa nosi, pa misli da i volim te. Da. A to ti je život. To ti je život sa dvije pjesme. Zastala. Lijepo snimamo, bucamo montažu. Pazi, ovo je malo sopa. Joj, da je to moje djete, šta bi to bilo drugačije. Dobro, sad ćemo se pripremiti da snimamo unutra. Gledajte, ulazite s nama u DM. Imaš karticu od Ema, tako? Dobro. Ajde, hvala.
Super. To. Čekaj, pelene gdje ono stoje tu? Pelene su ti tu. Čekaj, ja ću ići s druge strane da vidim koje ćemo uzeti, da vidim šta imaju uopće. Dobro. Trojku. Ajde uzmi još jednu. I sad možemo na blagajnu. Pripremi aplikaciju. Dobro, evo sve. Sad ćemo se morat probić. Tamo je neka gužvica. Od većeg zla izabrao sam veće. Pardon. Uff. Iza gospođe, ej, Gordana, iza gospođe. Krenula sam tebi. Ti ideš prvo. Ideš iza gospođe. Zaključimo naš profil. Gdje? Imaš karticu otvorenu. Čekaj. Gdje je ljudima, tako? Da. Povežite račune. Da. Kaj opet izbačimo. Da. Naš mail i nas troje 2023. Ali da, šta da radim, gledaj. Profil Goga. Pa profil se nije otvorila. Aha. Evo Ivo, ne, sad ću. Sad ću ući. Je, to je. Možemo li 5 puta više bodova? Da, može. 39 eura i 5. Može. Dobro večer. Dobro večer. Treba li vrećica? Ne treba. Aha, ne treba, dobro imamo u... Ne, dobro. Dobro. Čenja. Čenja. Ajde, da to kapu sad imamo, ajde.
Ma... ćemo bodove trošiti? Ne, je li ne, ono da popus na račun? Ima li što od toga? Nima. 5 puta više bodova nema? Ne, niko morate mi to aktivirati u aplikaciji. A kaj, pa nije aktivirano? No, nije me pitalo. Imate li bodova za trošiti, ali da, nije me pitalo. Dobro, dobro. Aktivirali se, ste provjeriti? Ma, ja znam ti provjerili. Imate mogli. Da, da vidimo. Daži kuponi. Kuponi? Ne, ne ste aktivirali. Onda ste potrošili za ovaj mjesec. A možda je. Dobro, nema jedna, ja, platit ću onda. Da, nema. Dobro, ok. Onda valjda nismo aktivirali ovo. To je aktivno. A je, je aktivno. To dobro. Je, ali 5 puta više. Da. Dobro. A dobro, onda ti... Onda, platit ću. Hvala. Bogi, daj ovaj, sretimo malo staviti, pa ćemo manje to posložiti sve. Evo ga, ja stavio ovdje. Dobro, idemo sad. Je, malo mi je čudno kaj ću sad zbijem. Ok, čekaj, idemo još do mami, samo malo. Koga? Da si kremu uzela, ja sam ja uzela. Ne znam ja šta si ti uzela, ja sam uzela kaj ostala. Eto, ljudeki, mi smo... Obavili kupili i vidjeli ste što smo kupili. Da. Još moramo sad, sad do mame, peći do svekrve. A, dažem do mame. Kako to lijepo zvuči. Joj, pa sam, izrazu nisam htjela. Ovaj, a onda ćemo navratiti do, po jajca. Zabrali smo kupiti jajca. Jajca. Ali ko sam ti da imaš? Dobro, nemaju na komentare. Da. I tako, eto ljudeki, pomalo privodim ovaj dio da raju. Da. Još ćete vidjeti vlog. Kad i dađemo ispod zooma, onda ga zatvaramo i onda ćemo snimiti od današnjeg shoppinga sve što smo mi danas kupovali, gdje smo danas bili, to ćete sve vidjeti. Evo, šef sve to nadira, on je budan. On je budan, on to sve lijepo nazire. Čekamo, to je še... Sredno, tako. On je budan, on to sve nazire, lijepo. Vidiš da se u dvoje sve može lijepo naplatiti. Tako. To se sve da. Sve mi snimali sve, nema kod nas mile lale više. Sad kad budemo u kondom ušli, isto ćemo takak popit. Iako, ja ćeš ići ovaj malo, ne znam baš da čuć. To je, ha, probat ću nešto skemijat. Ak ne bude jako gužio, znaš. To ti je veliki problem, ako je jaka gužio, onda je to, pa dobro, možemo probat ćeš nešto. Da, budemo vidjeti. Tako držiš mobitel na tome i zatvoriš ga i, ne, i niko ne primijeti. Misli da držiš mobitel ovako. Da. Mi pričamo da kao da razgovaramo s nekim. Je. Sve mi slivo ovo. No jedno, nećeš moj jajca metnuti. Da. To je velik problem. To je ništa, onda vam ja sutra nekog copnula. Pa ništa, uzet ćemo, pa ćemo uzeti u ovome vrećicu i gotovo što sad.
Aha, misliš i Konzum? Da. O da, možeš. No pa mi smo, mi smo odnijeli ona kutije od jaja. Mama, da. Pa kad ona bude, a da. Pa kad ona bude išla, ako mi da to ne... Pa uzat ćemo taj, nećemo onda ići na Konzum. Pa ne znam i samo što bi znao. Pa ne znam. Koliko još imamo doma, imamo išta. No, može dva komada. A ništa, onda bar jedno pakiranje, uzim gotovo. Mislim, jedan, dva pakiranja, gotovo imam. Ne znam, ne znam. Gdje si ljubav? Ajde jedan selfie. Dođi. Tako. Sad si selfie majster. Eto ljudi, o, malo se krećemo. Malo se krećemo. Stojimo moje mami da podignem te baterije. Da to pokupim, da imamo baterija. Da naša firma i dalje radi. Da. I tako. Evo večeras ćemo onda valda uspjeti snimiti. A valda, ne. Ovaj, za današnji dan. Da. Ljudeći, tu ćemo se oprostiti, tu je jako mrak. Tu je jako mrak, pa bez veze da ne trošim kameru i svašta nešto. Pa se mi vidimo. U nastavku. Da.
Hvala puno. Eto, ljudeki, moja draga nešto zeznula dok se pospremio po zunu. Pa sam izašao van da mogu drugi dolje kupovat. I tako, šta drugo reći. Joj, joj, što je bilo, srećo, što je bilo. Evo, ajde malo u kadru, evo, tata snima malo u kadru, evo ga. Eto, šta ćeš reći, ajde, jel tako? A, šta je bilo? Šta ćemo mi doma, da? Sad ćemo mi doma, joj, nadam se vidjeti. Jel' ta jajca stoje ravno? Da. Pa, dobro. Eto, ljudeki, mi s ovim dijelom zatvaramo naš vlog, evo. Moja Dragana će odjavit. Evo, to bi bilo to za sad. Idemo da prema doma. Idemo i evo ga, to riješili to smo što smo trebali u Konzumu. Tako je. I to je to. Da. A mi se vidimo i iduće mi. Tako je. Pozdrav. Pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo naše klinčiće malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, malen je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. datum govorim da se za kada je mani. Da, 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 čekaj, 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od Bože 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde. Zovi. Ivane. Ma, poču se njema. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videa. Ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušat. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Uuu, koji pobjedić.